Milenko, da li imate neke informacije, možda pošto ste često u kontaktu i sa ljudima iz Fudbalskog saveza i sa ljudima iz Fudbalskog kluba Crvena zvezda, sa mnogima ste i prijatelji. Šta će to biti sutra na ponovljenom upravnom odboru? Sutra je ponovljeni upravni odbor. Ja ću sad kao političar da odgovorim. Juče je bio Svetimija Vašar u Fudbalskom. Juče niste bili na odboru. Juče niste bili na odboru. Tako da... Viču čovjek. Ne, juče je bio Vašar kod mene u Fudbalskom, dva dana sam bio u Fudbalskom, tako da sam ovako, nisam bio, šalim se, ja sam to malo prorekao, Zvezda je uvek bila velika zvezda i uvek je nalazila rešenje i siguran sam da će, bez obzira na sve probleme koje sada imamo, da će da se nađe zajedničko rešenje u interesu i Zvezde i srpskog futbola. Da li je to rešenje Nebojša Čović? Pa neka to ostane da odluče onaj koji o tome vode računa. Nebojša je mnogo puta dokazao da je dobar menadžer u sportu uopšte. To je dokazao i kad je bio i to vremeno i u fudbalu i u košarci. I samim tim što je napravio košarkaški klub tako kako je napravio, što je mnogo lakše nego fudbalski klub, ali svejedno je. Pa ako tamo neko misli da je on taj koji to treba da uradi i ako on to bude prihvatio, ja sam siguran da će on imati rezultata, jer gledajući njegov put i kao političara i kao gradonačelnika i sportskog radnika, on je rođeni pobednik i rođen čovjek koji sve što je radio, radio je čisto profesionalno i kvalitetno, tako da ja lično očekujem, mada nisam siguran da li to u ovom trenutku njemu odgovara, jer njemu je košarka u srcu, emocije su vezane, tako da nemam informacije, ali sigurno ako bude bila jedna od tih varijante koja se priča i koja se ovako kroz novine pominje, da je to sigurno jedno dobro rešenje, a sad sve ostalo je posle da se analiziraju sve greške, propusti, da se nadokradi. Dugo je prvenstvo, tako da ja se za Zvezdu ne sekiram. Ona će sigurno da nađe izlaz i da ćemo sigurno ići ka prvom mjestu. Zorane, da li fudbalski klub može da vodi čovjek